Debbie? Ajde. Ajde, tako što uzmi makar je. A nemoj da nisi to pojela. Ako me voliš, moraš. Znaj kao ćeš da ti ispržim belo meso. A, gume, i prase i jagnje. Juče trčalo. Živeli, zete. Živeli. Komši, ajdine. Živeli. Bato, pazi rupa.
Gde ti muž? Ne znam, Jovana. A možda je žensko?